Moja kolegica bila baš tu, što smo, mi su ono baš bile dobre kolegice, baš sve jednako od druge i tako. I kaže ona meni, sad će, kaže, jedan dječko doći na kafu, kaže, sad ti ga pogledaj, ovaj, kaže, fin je dječko. Kaže, vidi, samo sviđa li ti se. Ja ovako pogleda kroz prozor, on ide. Rako, ne sviđa mi se. Kaže, pa, de, nije kliknuo na prvu. Pa de, kaže, hajde ovaj popričaj s njim, ne sviđa mi se, rekao, dom dođe na kafu. Zna li, kaže, ovdje ko u šolju gledat, ja ga znam, rekao, ja upunu kafe kad se naspi, rekao, znam kad je puna kafe da popijem, smijali se tako. I počeo on bome dolaziti, 2 godine dolazio dok nije primamio da ja pređem na Jesenice. Moja, ja iz tebe već zovu, počeo za tetka. Nema veze, zovu me tetka i ovi hođe, ovi njegovi kolegi. Jest, vidjeli smo se 2-3, pa evo ovaj drugi put, čini mi se, već samo tetka. Jest, dobro, nema veze, dobro. Evo, prošli put smo snimali priču i gledalci su te, jedno, djelimično te vidjeli, ali nismo baš pričali, ali smo najavili da ćemo malo pričat posebno s tobom. Tako je. Kako si, da te na početku pitao? Elhamdulillah, dobro, vi. Ništa se ne, ni ono, ono. Nije se ništa promijenilo. Što najbitnije, dobro, sve po stare. Dobro je. Reci mi, kako je Efendija slušao? Ma mašala, super. Evo, drago mi je što danas, što smo imali priliku i da ga dočekamo i ovdje. Baš. U svojoj kući, ja moram teći tako. Tu su naši najdraži gosti, jedva čekamo da dođu nekako ovaj... On je bio više put u mene, bio i u izbjeglištvu i sve, i tako da zavoliš ko svoje dijete, na primjer, i eto, ne razlikujem ga o svoje djeci. Pa ja tu je odrastao tu je, i što kaže, bio je ovaj najmilije unuče, mogu slobodno reći, moja se djeca unučadim, ali mom ocu i materi je najdraže unuče bio Mirza. Mm-hmm. Oni su njega... toliko Mirza i svi mi Vi ste nekako svi ovdje, da kažem, u istom šoru, tako, tu ste blizu jedni drugih. Ja dok od sestre, ovi su 2 brata ovdje blizu, dobro smo, opet nije daleko i duđim ja često, ona ne može, ne ima vremena toliko, ali duđi i ona. Da. Ti si odako ovdje, nisi nigdje... Ja sam gotov 40 godina bila u Sloveniji. Aha. Od 20. Nisam imala ni 20 godina kad sam otišla odavde. Mm-hmm. I gore sam u Ljubljani bila, 7 godina sam radila u jednoj tekstilnoj ovoj tvornici. I onda stigu je ovaj moj Hajirlija, upoznali se. I tako, on je bio u Željezari Jesenice. A tamo ste se i upoznali. On je imao Amidžića blizu moga, gdje sam ja stanovala, i moj njegov Amidžić je tu bio u kući, blizu kuće su bile. Tako da smo se mi još, kad idemo na stanice, na poslove, njegova žena i ja družile se. Tako da su oni preporučili kao. I tako je on dolazio više puta u Ljubljanu. E sad je bilo treba ja da idem na Jesenice, a ja neću, Jesenice bile nekako onaj prah željezarski, nisu bile uopšte uređene kao Jesenice, prljave nekako, ne meni Ljubljana,
ali međutim za stanovanje je bio dol problem. Ne možeš naći stan. A gore kod njih Željezara je davala za svoje radnike stanove. Mm-hmm. I on je upisan, međutim upisan je, ali kao samac ili garsonjeru ili jednosobno stanovanje. I kad smo se mi uzeli, nema opet, samo dvoje se broji jednosobno, tako dobio je taj jednosobni stan. Mm-hmm. I tu smo se uselili i rodio se i prvi sin 83. godine. I sad dali smo tu molbu da bi veći stan, međutim izašao je zakon da se kupuju stanovi, da ko hoće da kupi taj gdje ima, što ima, kakav je takav, ili da kupi se veći, ali skupo više da i kredite i sve, a nije se moglo. Kasnije 2 godine, 85. rodila se i kćerka. Ja sam gore dobila posao, samo premještaj u pekotvornici obući. Tam sam radila u Tržiću, gdje su oni poslije od mene otišli, kad je Mirza dobio za kao ima malo da uči, da klanja him u Tržiću, nije bilo puno tiđe naklija. I tu sam ja 3-4 godine radila i onda u Željezaru dadne molbu da bi se mijenjali mi s mužem zaradi djeci, da bi smjene bile te jedno ujutru, jedno popodne i tako. I tako da dobijem i na Jesenicama posao tu u blizini, isto u Željezari, samo vamo gdje su žene, na primjer. I tu sam radila 10 godina. 23 godine svega radnog staža sam nabrala i onda je otišla tu u stečaj, sad taj počela Željezara da se rastvara. I moj je bio muž prvi i na spisku njihov taj odje. I odim ja tamo, bila sam sa njima, sa tim dobra radnica, što kaže se, dobra sam sa njima bila, sa majstorima, sa šefovima, sa šeficama. I reknem ja, bil se moglo da zamijenja. Da zamijenjamo se ja i on, pošto smo isto se zove, isto je obrat, isto sve. Nekako su malo može, ali da naučim te novi koji dođu, da ja njima malo pokažem te mašine koje nekaj sve će ja samo da on bude, da on ima posao, da ja budem kod kuće. Tako da prošlo je to 2 mjeseca, 3 od tog stečajnog postupka. Oni su mislili da sad sve se i to raskrinkalo i oni poslije se to iskazalo, da oni su mislili da ostanem i ja. Uporedo. A djeca tad išla u školu i školovali se. Ne imaš stipendije, kad to sve odbiješ, 2 stipendije, ti džaba radiš. Naprimjer, nemaš ništa od toga. Aj, u međuvremenu sam ja za ruku ovo nešto se, nije poškodba, ali prilikom rada valjda se oštetilo tu mehanizam neki, šta ja znam kako oni to po njihovom doktorskom zovu, da su mi dali invalidnost 3. kategorije i ja sam zaštićena bila, imam pravo na biro sve dok mi ne nađu posao koji me odgovara. Jer da ja se tražim, ako ne nađem, moraju me plaćati to koliko toliko. Preko ja ću dobivati ponešto, on će raditi i to je dobro. I tako je i bilo sve do penzije, morali su me. Sad ste ovdje, a tako oba. I sad će, di ćemo mi kredit, mali je već stasu da se ženi, ćeš jednosobno stanovanje. Idi dijete da ti pomognemo malo da da ideš, da sam osmiješ svoju porodicu. Neću ja od vas, što ste navalili, da neću ja još da se ženi. Dovodi šta će svako svoje društvo dovede, bo me tijesan stan i već što kaže se nemaš, vidiš da nemaš gdje. I on uzme moj kredit i kupimo 2 osobno stanovanje.
dok smo ušli u to osobno stanovanje, hoće sin da se ženi. Vrijeme. Vrijeme, ja. I dovede, haj, pa bolje da smo ti pomogli to da imate vi zase nego tu. Kako je tako sudbina, tako bi bilo je godinu dana mladica sa nama. Nešto njih dvoje, da ja znam šta su, raziđeši se. I ostao smo opet mi tu. Eh, poslije u Austriju nađe ovu svoju ženu sada, što je, kako su se oni upoznali, on imao neku kolegu gore i tako se upoznali. I sad ona gore radila, imala stalni posao i da on ide gore. Sretno bilo, hajde. I sad je u Beču sa ženom, ima dvoje djece, živi, ja. Fino žive, eto. Žive onako kako moraju, šta će. Ja. Evo sad kad bi analizirala tvoj brak, kako bi ga opisala? Pa tako ono, bude uspuna, padova, bude sve. Koji svugdje? Koji svugdje, ali eto, tako je, šta ćeš, sudbine su takve, nekome ovakve, nekom onakve. A ta sudbina da se upoznali, recimo tamo u Sloveniji? On je, ja rodom iz Sandžaka, od tuda, iz Crne Gore. Da, baš tu hoću da, da napomenu gledaocima. Ali ovaj, taj Amidžić, on je bio blizu sa ženom i djecom i tako da su, da su oni to, da je kod njih dolazi, jer to sudbina da. A na Jesenicama ima i više njih. Mm-hmm. Skoro ima 30 kuća sam čakli, a gore. I svi su ono povezani, ne mora biti rodbina, ali su tako ono. Reci mi, jesi li bila skoro tamo? Jesam, u julu. U julu išla po pasoš, isteko slovenački i morala ići tamo. Ali fino je onaj, fino je i bilo, što se kaže. I džemat, ono, kad sam prestala raditi u džamiju se, ono, i druženja, izleti, hatme se učile, učili smo arapsko pismo još, mada sam ja naučila ko dijete, ali usavršavalo se. Mm. Takmičenja razna. Prelijepo je bilo. Išli što smo se tiče i po tamo, imate, tamo, imaš tamo ima familiju, tako? Ima, ima. O, njegove nema moje toliko. Ja. Njegove više ima. I moje dva brata onda na Jesenicama. Preselio je jedan. Jedan je ovaj, žena mu je preselila i on se preselio dole u Crnu Goru. Gdje nikad nije volio ono gdje je rođen da, da bi se vratio, ali sad se i vratio, ženio neku mlađu ženu i živi dole u Rožaje. Ja. Crnoj Gori. I tako. Ma svašta čovjek, što se kaže, pređe. A onda ti neko sad pričao da ćeš pronaći čovjeka u Sloveniji koji rodom? Ma kakvi, ma ni, nikad ni usnut. Nikad je ovaj... Moja kolegica bila baš tu, što smo mi su ono baš bile dobre kolegice, baš sve jednako od druge i tako. I kaže ona meni, sad će, kaže, jedan dječko doći na kafu, kaže, sad ti ga pogledaj, ovaj, kaže, fin je dječko. Kaže, vidi, samo sviđa li ti se? Ja ovako pogleda kroz prozor, on ide. Brko, ne sviđa mi se. Kaže, pa, de, nije kliknuo na prvu. Pa de, kaže, hajde ovaj popričaj s njim. Ne, mo, ne sviđa mi se, rekao je, dom dođe na kafu. Zna li, kaže, ovdje ko u šolju gledat? Ja, znam, rekao, ja upunu kafe kad se naspi, rekao, znam kad je puna kafe da popijem. Smijali se tako. I počeo on bome dolaziti. Dvije godine dolazio dok nije. Dok nije primamio da ja pređem na Jesenice, tako. I tako se i desilo. Tako je, to. Jel. A baš nekako slušam tu priču, ovaj, kao i serije. Ono sve, kako se sve to izdešavalo i kako ste se upoznali i to sve. Ja kada smo htjeli ovamo, i kažem ja njemu, tebi će biti, mislim, ne nauči od 16 godina je on u Sloveniji i škole osnovne, krenuo jednu godinu, dolje je išao, ne znam, u Gostinsku, šta li dvije, i on je napustio i gore. I gore se zaposlio u željezari, i za njega je Slovenija, kakvi ne bije. Rekao, ti ne moraš da... Rekao, ti ne moraš ovaj u Bosnu, ali kredit imamo, sad
penzije su male, rekao, ne mreš ti kredit plaćati. Rekao, ja odoh ti ako hoćeš ostani. Ne ide i on. I 13. se rodio moj unuk, prvi Musa. Od 13. je hađ obavila i 13. godine smo doselili. Sve iste godine, sve se iste godine dešavalo. Jeste, na kraju novembru smo ovdje došli. 13. godine, eto, 10. godina prošla kako smo ovdje. Ali mene je toliko želja vukla, šta ja znam, volim, ova kuća nije bila sad. Mm-hmm. To je bilo, mislim, nismo ni mislili mi radit, nećemo tu biti, nećemo ništa. Nije bilo ni onoj verandice, ništa, Boga mi mora se raditi, tako ćeš tu biti. Prvo onaj ulaz, pa potkrovlje gore, to su golubovi, to je bilo haus. Ne treba nama samo jedan sprat da mi gdje ćemo biti. Kakvi ne mreš gore od potkrovlja, dole golubovi se šire, nema haus. Njima uradi, dobro došlo. Uradi, gor uradi, eto, nekako se to da se more živjeti. Ali hoću to da kažem, kad sam došla drugi dan, ujutru u stvari mi smo na večer stigli. Ujutru naše fendija uči sabah. Ja izašla na stepenice, toliko sam ja se isplakala. Zari rekao, ja dočeka da ja ezan čujem sa munare. Sjela, nikad, mene je toliko sam godina, hvala njima, hvala i Slovencima. Naprimjer, radila se, zaradila da, se. Da, toga nema tamo. Ali ima ono, ne znam, ne čuješ. Sve mi klanja se, sve džemati imaju, ali ne čuješ ezan sa samunare, sa džemove i džami, što se kaže, ne čuješ. Hori. I sad, odem ja kad odem gore, ja kad uđem u lift, meni nešto smrdi mi oni liftovi, ne mogu da podnesem, ne. Ma volim ono svoje dvorište, rekao, nek je moja Bosna kakav god je. Nek ću jednom dan jesti, ali hvala lako, opet svega ima. Dobro je, dobro je opet. Tamo već ne bi mogli, možda ni pa ne bi mogli, daj Bože, da se prehraniš. Režije su skupe, ćerka je naša u našem stanu. Mm-hmm. Samo, na primjer, zimi, samo 300 eura za režije se daje. O, to je baš malo. 300 eura. A moja penzija je 300 eura, šta što? Sam sam upratio i suprug je ovdje, on nije vani, mislim nije u Sloveniji više. Nije, on je tu. Ja, oboje ste ovdje. Nije tu, samo što on je taki tip, malo je i nervozan, ima te malo depresije. Mm-hmm. I on samo biciklira, po čitav dan on biciklira, dokle god vidi se, samo ujutru ustane i jede, onda dođe opet jede i on ode, sad je tam, ode u pekaru, po kruh, ode hranim jednog cuku gore, blizu Jasninog oca. Gore ima neko štene se pojavilo i njem bilo žao, dođe viče, hoće da umru od gladi, još tu je prošlo. Odakle možda i 7-8 mjeseci kako je. Kako je počeo hraniti, nikuda ne miče, čeka ga da dođe da jede. I nosi tako, odnese hranu, tak da se nečim zabavlja, ode podmiri ako šta treba, što će donijeti voća i to. Tu je, šta će. Pravi Sandžaklija. Pravi. Ali original on je lijeni Crnogorac, njega ne zanima. Tu je to. Njega puno ne zanima, poslovi ovi, ni briga, on ti svu. Malo je vjetar puhnuo, što bi se reklo, nije da ono, vazdušna linija puno, velika razdaljina. Reče, hač si obavila, je li on tu s tobom? Nije. Nije, ti sama išla. Mako, nije on vjerski tako. Dobro. Nije. Vjerujem da je poseban osjećaj bio kada si otišla tamo. To je, ne more se opisati. Imaš titulu hađinice, da se razumijemo. O, tako? Ja. Hađinica. Ja. Nije umra, nego je hađ u pitanju. Hađ, nije umra. Mm-hmm. Hađ.
Ja onaj, mam ni pojma od toga, meni su ove što su išle kolegice iz džamije. Mi smo tam tebi ovaj kubojagi kućicu tam ovaj, na, ićeš ti, ono je pojma imalo, ne, nemaš 100 maraka u džepu, a da idem na hač. Nisi ti na to Boža, nikako, ni o tome ni razmišljala. Nikako, mislim, reko želje su je. Dobro, a moguće su jedno, drugo, ja. Reko čovjek snujala, određuje ako bude suđeno kad, ako Bog da želja je. Ma nije prošlo nekoliko, ovaj, eto Allah dade neka sredstva da se moglo otići. Ovi, oh, što niste trebali ste ovo, ono, još dok, ako mene ništa ne interesuje, hoću da idem. Nikakav je prozor ni vrata, sve će se ako Bog da, ako se mogne uraditi, ali meni je želja da idem dok sam mlađa. On se je brinuo najviše zbog zdravstvenih razloga, pritisak, ono se pojavi nekad. Mm. Kako ćeš tam su vrućine oko Allah odredi? Da bude, da preselim tam još bolje, ali neće, reko, tam ne ostaju svako, tam moraju odabrani ostati, a ne, reko, i ovaj, da je to proteklo, hvala Allahu, sve obaveze što je bilo, da nisam se, narod se i razbolijevo, ono, neko i vrućine, oni, mislim, jesu te, i klime i sve drugačije u prostorijama, oni upali, oni i normalno naš narod nije na to naučio. Da, velika je oscilacija i temperaturi. Pa na večer u haremu 48. Nije narod naučio tako. Pa su se porazbolijevali, hvala Allahu, nije ništa bilo. Da se sve to kako treba odigralo i eto, došlo se i kući. Svajno. Hvala Bogu, eto i to je završeno. Jest, mašala. I sad uživaš. Sad uživam. Mislim, uživate, ja možem da izrazim se tako. Ma, nije ništa, ja, ti, što se kaže na ti. Ovaj, dobro, alhamdulillah, zadovoljna sam. Da. Zadovoljna sam. Ovo, blizu mi je tu i džamija, blizu. Pomoćnik naše nefendi. Koji je ovaj moj brat, da smo tvoje desna ruka. Aferi, brate. Ja, na mnuno. Ajde, mogu reći tako, dosta smo obišli i snimali tih priča, ali evo nekako smo već se ovdje, mi smo se udomaćili. Neka ja i moj kolega, ovo je baš ono... Nek ste. I prošli put kada smo pričali, baš, kažem, kod strine, kad smo yes. bili, ovaj, kad sam najavio da ćemo snimiti s tobom i sa i efendijom, evo, koji je došao tu, pa eto. Ništa, hvala ti puno što smo evo hvala, pričala hvala. S nama. Ono što je bitno, pomenuli smo, jest. Ono što je manje bitno, ajde tu ćemo drugi put, nekad ostaje. Baš, odućemo za... jest. Ostaviti za kasnije. Ova, evo, ako hoćeš, prepustit ću ti da uputiš salame kome želiš, pozdravim. Pa selamim svoju djecu, unučad, snahu, zeta. Ovi prijateljice, sav džemat, Jesenice, sve moje kolegice i rodbinu Jesenicama i ovdje rodbinu svu, rodbinu u Njemačkoj i sve Bosance, Hercegovce, pa gdje god bili. Nek se pronalazi ko nek hoće. Nek se pronalazi ko god me zna. A mi imamo fantastičan studio. Pa rekao sam kolega da ne budem narcisoidan, bila je ovamo naša priča. Super. Lijep pozdrav evo iz Ratkovića još jednom našim gledalcima. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.